Ma ne dam se nikom. Jer. Hadi. Ne olacak? Što nije? Šta je bilo? Šta se ljuti? Šta te naljutilo? Ne? Ko dio, djeco? Ko dio, djeco? Hadi ovdje. Hadi ovdje. Hadi. Hadi. Ma šta si ljut? Vidite koliko je ljut. Ne valjaš ništa. Samo. Hadi. Vidiš da možeš. A ti nećeš. Nećeš da uđeš. Jes ljut. Pa ljuti babo jedna. A neće nešto da priđe. Ljut, piska ga stoji. Šta je bilo? Ko je ljut? Ko je ljut? Pa ništa ne valja. Doći ja tebi ljeti pa da te izjavim da... Pa ljuti babo jedna. Ljuti baba, jesi. Jedi. Nisam ja tebi rado dan.